da zajedno izgradimo naše selo. Glasaj za ono što ti je važno. Građani šabačkih, prigradskih i seoskih mesnih zajednica velikim odzivom u proteklom periodu jasno su pokazali podršku, odluci grada i pozivu koji za krajnji cilj ima da njihova mesta budu lepša, uređenija, bolja. Na konferenciji u Medija centru u Beogradu gradonačelnik Nebojša Zelenović upravo je kao jedan od prioriteta i ciljeva grada istakao želju da građanin mora biti na prvom mestu. Ovo čemu mi govorimo danas je zapravo jedinstvena odluka u istoriji srpske politike, ako mogu tako da kažem, i potpuno obrnuta od smera u kome se sada odvija naša državna politika i uopšte smera na koje je naše društvo politički postavljeno. Mi svi u Srbiji i uopšte u ovom regionu potičemo iz nekakvih centralizovano uređenih političkih društava kojima niko nije navikao da se liši nekakve svoje političke moći i vlasti, a kamoli da slobodu na odlučivanje prebaci i mogućnost na odlučivanje prebaciti neposredno na građane. Mi smo zato odlučili da tu stvar formalizujemo, da napravimo jedan ozbiljan politički instrument i da omogućimo našim sugrađanima da svake godine odlučuju o vrlo jasnim i konkretnim stvarima. Proces započet pre 2 godine došao je do realizacije. 3. decembra u 24 sela građani će se neposredno izjasniti o prioritetima u svojim sredinama. Građani će moći na najneposredniji način kao u Švajcarskoj da glasaju o tome šta je za njih najvažnije i šta je to na šta novac koji su oni uplatili u toku godine može da se potroši. Dakle, ne biraju lidera, ne biraju političku stranku, ne odlučuju ko je lepši i bolji, nego glasaju za svoje ideje i svoje projekte. Mi smo u ovaj proces, pošto je to formalan i, da kažem, legalan instrument koji ljudima daje mogućnost da glasaju, ubacili i nekoliko stvari za koje mi mislimo da mogu da dodatno stvar učine daleko zanimljivijom. A to je da u ovoj našoj odluci, u ovom procesu, svi mogu da glasaju, jer je to po Ustavu i svi treba da glasaju. Ali da predlažu ideje i projekte mogu samo oni koji su platili porez, što je, složit ćete se, pošteno. Jer mi u Šapcu verujemo da kada ljudi zaista istinski, slobodno odlučuju o svom životu, oni uvek donose dobre odluke. Dokaz za to je činjenica da smo u ovom prethodnom periodu, kada smo čitav ovaj proces testirali, usaglašavali, dotezali, mi smo prikupljali od poreza na imovinu 300.000 evra ovih 50 sela, sada smo došli skoro do miliona. Građani žele i hoće da učestvuju i ideje su isključivo vezane za njihove mesne zajednice, rekao je gradonačelnik Nebojša Zelenović. Njihove ideje su bile vezane isključivo za njihove zajednice. Ideja da se urede centri sela, da se popravi škola, organizuje vrtić, poboljša zdravstvena zaštita, uloži više novca u kulturu, poprave putevi, pokrpe rupe, očiste kanali, to su sve njihove ideje. Nismo i mi govorili šta je za njih najbolje, nismo i mi govorili kako oni treba svoj život da organizuju. Na kraju, kada otvorite prostor i omogućite ljudima, ponovit ću još jednom, da slobodno odlučuju, oni uvek donose dobre odluke. Na konferenciji u Beogradu u Medija centru govorili su i član gradskog veća Igor Marsenić i Jelena Topalović-Petrović, pomoćnik gradonačelnika za uključivanje građana. Ona je istakla da je reč o jako životnoj, interesantnoj i važnoj priči. Ima jako interesantnih predloga. Meni su svakako najinteresantniji oni koji se odnose recimo na iskopavanje zajedničkog bunara, pošto ima naših sela gde nema vode za navodnjavanje njihovih njiva i tako dalje, tako da je dovlače cisternama iz drugih mesta. Naravno, u velikom broju mesnih zajednica predlozi projekata odnose se na šljunčenje puteva i asfaltiranje puteva. Takođe ima i potrebe da se pomogne lokalnoj školi, kulturno-umetničkom društvu, fudbalskim klubovima i tako dalje, no ima i nekih projekata koji se odnose na čak i infrastrukturne objekte, znači izgradnju trafostanice, niskonaponske mreže i tako dalje. Danas je prikazana i TV reportaža u produkciji Medija centra o odluci grada Šapca da prikupljena sredstva od poreza na imovinu vrati na račune mesnih zajednica. Poruka je da suštinska decentralizacija i istinska samouprava nisu tek demokratski ideali, već realna politika grada Šapca. Konferencija za novinare u Beogradu deo je projekta koji realizuje Medija centar uz finansijsku podršku gradske uprave grada Šapca.
A priču sa porukom Više od grada, Prva varoš Srbije, pratile su kolege iz agencija Fonet, Beta, Tanjuk, zatim Radio Beograda, Radio Slobodne Evrope, Radija B92, drugih medija, kao i predstavnici Nezavisnog udruženja novinara Srbije.